U okviru predloženog dnevnog reda članovi opštinskog veća trebali su danas da razmatraju između ostalog izveštaj o izvršenju budžeta opštine Lučani za prvih 6 meseci tekuće godine. U planu je bilo i razmatranje zahteva građana za naknadu štete koju su pričinile napuštene životinje, kao i razmatranje predloga rešenja o odobravanju sredstava. Između ostalog bila je i tema da veće odobri isplatu sredstava za nabavku sredstava za videonadzor za koje je policija tražila saglasnost da se proširi i nadogradi videonadzor upravo zbog bezbednosti koja je u ovom trenutku u celoj državi povećana. Članovi veća trebali su da razmatraju predlog rešenja o izmenama rešenja o osnivanju Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima. Mi smo formirali veće Savet za bezbednost, s tim što nismo imali informaciju da predsednik tog saveta mora biti predsednik opštine, ali posle sastanka sa ministarkom Mihajlović i ljudima iz Direkcije za bezbednost saobraćaja, sugerisano nam je, odnosno dat nam je zadatak da izmenimo to i da predsednik opštine mora biti predsednik tog veća, pa je između ostalog i to trebalo danas uraditi. Kada je u pitanju nedostatak kvoruma za rad sednice, predsedavajuća veća im je rekla da je 6 članova veća danas bilo neopravdano odsutno sa sednice. Kao što ste i sami videli, prisustvo ovoj sednici su ukazali poverenje i na kraju izvršavali svoju obavezu gospodin Radičević, gospodin Zoran Pantelić, gospođica Slavica Todorović i Tihomir Ranović. Ostali članovi veća su neopravdano odsutni što se mene tiče, jer prosto nisu se javili, nisu opravdali svoj izostanak. Ovaj problem će se rešavati, istakla je Stamboličeva, uz konstataciju da će javnost biti blagovremeno informisana za kada će biti zakazana naredna sednica veća, kao i šta će biti preduzeto po pitanju ovakvog stava članova opštinskog veća koji se nisu pojavili na današnjoj sednici.